Počeo sam da repujem, ono sve kao zezanje. Sad reči idu ko blesave, ne znam kako da prestanem. Prvog dana 15 strana visokokomičnih tekstova, malte ne za pola diska, 6 gotovih pesama. Sreća te je napredovala kompjuterska tehnika. Sad mi treba jaka sprava, ne moja 486-ica, koja mi je do skora bila samo ko mašina pisaća. 80 MHz bato mašina najjača. Počeo sam da repujem, ono sve kao zezanje. Sad ću morati malo da učim za muziku programe. Pišem dnevno hrpu rima greota da sve to propadne. Sad tek vidim kako vam je, ni glutine i popaje. Moram da vidim kako stoje jače mašine polovne. Vrtim oglase za konfiguracije kakve bi bile dovoljne. Mislim da ću morati da nabavim i zvučnike. Mome kompu spremaju se radikalne promene. Hvala ti draga za deceniju rada. 4, 8, 6. Uspela si u životu, u penziju ideš mlada. 4, 8, 6. Kada bih te zadržao još po neku godinu. 4, 8, 6. Muzej bi te uzeo za neku kintu ozbiljnu. Hvala ti draga za deceniju rada. 4, 8, 6. Uspela si u životu, u penziju ideš mlada. 4, 8, 6. Kada bih te zadržao još po neku godinu. 4, 8, 6. Muzej bi te uzeo za neku kintu ozbiljnu.